Pre svega moram da kažem da je Rotary klub Pirot jedan od najzdravijih i najstabilnijih klubova u našem distriktu, a imamo 59 klubova iz Srbije i 7 iz Crne Gore, smo i zajednički distrikt. Oni zaista dugo godina, već 14, evo sad će 15, rade na dobrobit lokalne zajednice, to je Pirota, i osnovna karakteristika Rotary je druženje i služenje. Mi kroz lepa druženja uvek napravimo neki prihod za humanitarne stvari. Danas smo imali dva povoda. Prvo je poklonili smo dva računara u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Ta dva računara su pristekli iz jedne velike akcije našeg distrikta gde smo skupili preko 153.000 dolara i uz podršku i saradnju sa Ministarstvom prosvete obezbedili preko 500 računara. Kad to sad pogledamo kome smo sve dali i kojim gradovima, ispašće ne 50 škola, nego tačno 113 škola će dobiti računare s te akcije. Ono što je meni posebno drago da su mnoge seoske škole pa prvi put dobili jedan računar. A ostale poenta je bila s ministarstvo opremanje kabineta informatika. To znate da je obaveza predmet u 5. i 6. razredu, a računara nikad nasta. Drugi povod je projekcija filma o Goranu Nikoliću. Goran je uz našu pomoć istrčao 55 maratona za 55 dana. Inače, Goran je slabovidi maratonac koji na jedno oko ne vidi ništa, a na drugo svega 5%, pa je tim ovaj poduhvat mnogo veći i značajniji. Ali Goran to nije uradio zbog sebe, nego da skrene pažnje da prikupi sredstva za regionalni centar Iskra, gde je on upravnik, a to je najveći centar za decu sa posebnim potrebama na Balkanu. Sledeći njegov projekat koji mi podržavamo je 77 maratona za 77 dana, to će biti iduće godine u Čikagu, i tu isto ima humanitarni aspekt, jer blagoslovio u Kragujevcu daje svoj prostor, jednu salu koja nije sređena, da se prikupi novcem srede i da bude jedan dom za male sportove za svu decu sa posebnim potrebama. Tako da se uvek ispuni ta humanitarna misija. Šta su vaše akcije, da kažemo, u narednom periodu? Pretpostavljam, vi nestajete i ti vaši redovni sastanci su upravo prilika da vi negde primetite problem i reagujete onoliko koliko možete. Šta su vaše buduće akcije? Mi imamo u Rotariju 6 oblasti delovanja, od prevencije bolesti, zaštite majke i deteta do edukacije i razvoja, normalno tu i ekologije. I sve što se radi u tih 6 oblasti je vezano za lokalnu zajednicu, jer kažemo da je Rotary je najveća globalna organizacija koja radi lokalno, i to je velika prednost, jer smo svi lokal patrioti i radimo za svoje gradove i za svoje mesta. Najviše pažnje normalno posvećujemo najmlađima, počeo od beba, jer mnogi naši klubovi imaju posebne poklone za novorođenu decu, a znamo da je to možda problem broj jedan nažalost u ovoj našoj zemlji Srbiji, pa do njihove edukacije, jer deca imaju pamet, oni su zaista prepametni, treba im samo dati alate i usmeriti ih na pravi način. I to nam je dugoročni posao.